se sasvim sigurno uplašio. On spada kao svi autoritarni političari, on voli da sve kontroliše. I njegov govor je uvek, ja znam, sve ja znam, znam ja šta vi pričate, znam ja, znači potpuna kontrola. Ovo je naravno jasan gubitak kontrole i on se izbezumio, ne čak uplašio, nego je bio prvog dana i drugog u jednom stanju koje je bilo baš afekta. On ovim mitingom, pre svega, to je žalosno, on obnavlja jednu tradiciju Slobodana Miloševića, koji je imao te velike mitinge, jedan od njih je bio na Ušću, kada je književnik Vitezović rekao dogodio se narod. Jel? I to je sad događanje naroda drugi put. Jel? Nije onda uspelo, a neće uspeti ni sada. A naravno, to je pre svega politički gledano manifestacija njegove široke podrške. Ali naravno, svako u Srbiji zna da će doći njegovim autobusima ljudi iz svih delova Srbije, da će to biti jedan potpuno organizovani dolazak, da će tu biti stotine, možda čak i više od 1000 autobusa. Dakle, to je jedna mašina državna koja to organizuje i to ne može se smatrati podrškom. Njega je uplašio ova šetnja građana Srbije i sve ono što sledi. Dakle, mi se ponovo vraćamo u populizam. On je inače jedan demagog i populista kao političar, a sada i u formi Srbija počinje da liči na jednu populističku državu. To je s Miloševićem počelo, to su ta događanja naroda, počelo s tim čuvenim mitingom u Novom Sadu i on se zapravo vratio na jedinu političku formu koju on zna kao mladi radikal. Šešelj je manje više uvek podržavao Miloševića i on nema drugi odgovor na sve ovo što se dešava. Dakle, nije pokazao nikakav empatiju, saosećanje sa žrtvama, nije se upisao u knjigu žalosti, bojao se da ode pred školu, da ga ne bi izviždali, on vrlo teško on nikada ni u jednoj emisiji se nije suočio ni sa svih 11 godina, ni sa jednim jedinim opozicionim političarem, koji je malo popularni, dakle on se jako boji suočavanja i boji se suočavanja sa ljudima koji su besni na njega. Tako da je ovo, Srbija ulazi u fazu političke nestabilnosti, ona je upravo počela, i ona se neće zaustaviti, ali vrlo je teško reći kojim tokom će dalje ići. Dakle, on više nema podršku koju je imao, ima još uvek, ali nema kao što je imao. I Srbija apsolutno ulazi u jednu vrlo tešku fazu političke nestabilnosti. Neće doći, nema nikakve šanse da dođe neko ko je ovakav tehnolog vlasti, pre svega potpuno kontrolu medija, manje više kontrolu potpuno, što je već znak antidemokratije. I činjenicom da je on organizovao svoju stranku tako da je u nju uvukao ljude koji zapravo nemaju dovoljne kvalifikacije, nemaju šanse da dobije one položaje koje im je ta partija omogućila. Dakle, oni će braniti tu partiju jer to nije partija, kako bih rekao, pre svega školovanih ljudi. To je partija ljudi koji su jako mnogo u životu dobili, naravno ne svi, nije čak ni većina, ali dovoljno dobili, zahvaljujući tome što su partije posebno u malim mestima. Tako da on u ovom trenutku on pokušava da dobije podršku onih koji zapravo zavise u potpunosti od njega u odnosu na svoje radno mesto, standard koji trenutno imaju, nije to bog zna šta, ali za siromašnu Srbiju dovoljno. Mislim da on ide sa silaznom putanjom, ne očekujem odmah da će to da bude tako brzo, ali definitivno on ulazi u, kako bih rekao, završnici svoje političke karijere na vlasti. Niko nije kontrolisao kosovske Srbe ovoliko, možda Milošević na početku svoje vlasti, a to je onda bila jedna druga situacija, tad Kosovo nije bilo deklarisano nezavisnost, ono je tehnički čovjek bilo u sastavu Srbije i tadašnje Jugoslavije. On apsolutno kontroliše, tu Srpska lista praktično je dominira, koja je podržana iz Beograda i koju vode ljudi koji rade poslove u Beogradu, i to velike poslove. On je po meni napravio kardinalnu grešku ucenjujući Zapad i Prištinu povlačenjem Srba iz svih institucija. Srbi su bili u vladi, u parlamentu, predsednici opštine i u policiji. On je izazvao jednu ogromnu krizu, misleći da će staviti Zapad pred svršen čin i da natera Kurtija, Zapad da natera Kurtija da zajedno sa srpske opštine izgleda kako on hoće, a ne kako bi eventualno Kurti to uradio. On je to pogrešno uradio, izazvao je veliku krizu i ta kriza je dovela do toga da se Amerika direktnije angažovala na Kosovo. Znači, ova trojka koja je
u Evropskoj uniji nije baš puno postigla, uporno je, ali onda kad se pojavi Escobar, Amerika je uvek velika sila, da kažem politički to je jedan slon, ne može se praviti da ga nema, onda je postignut taj Ohridski sporazum. Problem je što on nema nameru da sprovede Ohridski sporazum, njemu svako rešenje kosovskog pitanja gubi očima svojih birača. On isključio mi se na svoje birače, on radi takozvane fokus grupe dva put dnevno. To je jedinstveno, ja nikad to nisam čuo da neko radi. Znači on i prepodne i popodne ispituje svoje, kako bi rekao, političke lojaliste. I on zna da će izgubiti bilo kojim rešenje Kosova. Plus, on, otvarajući bar delimično kosovski problem, ako mogu tako da kažem, on uvijek se može pojaviti kao nacionalni lider, jeli, otac nacije i tako dalje. Ali, ima sad jeli, jedno ali istovremeno Zapad to plaši, s obzirom na rat u Ukrajini. Mislim da on to nije dovoljno uzeo u obzir. I posljednje što Evropa želi, SAD, to je neki konflikt ovde nego istoku Evropa, koji bi dao uzgred i Rusiji neku šansu da se umeša. Mislim da je to jako loše procenio. Trenutno smo nigde. Dogovor je bio koji smo imali preki dan oko nestalih, ja mislim naravno da je to potpuno opravdano i to bi i trebalo da se sprovede. Njemu je učinjen veliki ustupak od strane Zapada da ne mora da potpiše Ohridski sporazum, ali se podrazumeva da ga je prihvatio, ali on u suštini ovu nervozu koju pokazuje nije samo zbog ovih pucnjeva, ovih monstruoznih zločina, nego i zbog toga što mu curi vreme oko kosovskog problema. On je već i dobio opomenu, jedan tekst u New York Timesu. New York Times je naravno nezavisan list, njega niko ne kontroliše. On je jedan dosta intelektualni list, liberalan, ali je najuticajniji američki list izvan Sjedinjenih Američkih Država, uticajniji u Americi, a ne toliko. Dakle, on je dobio jednu opomenu da ipak se zna šta on radi i njegova nervoza je velika. Ima kosovski problem, ima gubitak kontrole onoga što dešava u zemlji, ovi zločini, naravno, što i logično, ljudi kažu kako je ovo vlast kad se ovo dešava. I treće je, on ima dosta lošu ekonomsku situaciju. To sa Rusijom je jedna interesanta stvar. Srpski nacionalisti sve vreme čekaju da se Rusija pojavi ponovo kao velika sila i njima vrati sve. Šta znači vrati Kosovo? Iskreno, ja ne mogu ni da dočaram, jer ja sam pitao u redu, neko vam da teritoriju, tamo živi 2 miliona ljudi, od kojih ni jedan neće živjeti u Srbiji. Dakle, stvarno, iskreno, najdobronamernije, ja ne vidim, jel država to su ljudi, a ne teritorije, to sasvim drugo. Ali, to je san Dobrice Ćosića, to je san svih srpskih nacionalista. Velika Rusija pomaže Srbiju. Koliko je to fatamorgana, i o tome možemo pričati, ali to su tako oni misli. A sad se desilo da je Rusija potpuno izolovana, potpuno izgubila ugled i to će biti za sledeći 10 ili 15 godina. Čak i ako počne Zapad da trguje s Rusijom, njen ugled je jako nizak. Tako da je Srbija u stvari tu rusku kartu izgubila. I on to vidi, on zapravo nema podršku nigde. I nema političku podršku nigde. Znači, ne možete vi na ovom svetu politički, kako bih rekao, biti aktivni, a niko vas ne podržava. Zapravo, paradoksalno, njega još najviše podržava SAD i deo Evrope, očekujući da će onda učiniti neki racionalni potez, a to je da napravi s Kurtije konačno neki dogovor. I Zapad, nedostaje mi prava reč, Zapad ga stalno, mi na engleskom, mi u psihologiji imamo jedan izraz oblikovanje ponašanja, oni ga stalno pokušavaju, mi bi rekli čak na srpskom, nutkaju ga, nude mu i tako dalje, po mom mišlju dosta bez rezultata, ali još uvek je to politika. Nemamo drugoga, moramo ipak da ga guramo, da ga povučemo na taj proevropsku, prozapadnu stranu. To je to traje već godinama, ali sad polako. A sad znate šta, mogu bi ja navodim jako čudne primere. Ja bih samo rekao da su, kad je pre stvaranja države Izrael, Begin, koji je bio terorista, i Jaser Arafat koji je bio obrazac terorista, na kraju su završili, kad je sklopen takozvani sporazum, i dosta dobili su Nobelovu nagradu za mir. Znači, život je čudan i to je moguće. Ako je vaše pitanje da li od njega to očekujem, nažalost moram da kažem, ja od njega to ne očekujem. On ima nešto fundamentalno od njegovog radikalskog perioda, jer to su njegovi stvarni stavovi, iako se on stalno prikazuje kao čovjek naklonjen Zapadu, želi da ode na Zapad, on u suštini kao svi srpski nacionalisti, većina,
on nema nikakvo poverenje prema zapadu, on se hoće inferiorno odnosu na zapad, on ne veruje zapadu, misli da je on suprotan srpskim nacionalnim interesima, iako bi se naravno jako mogao potruditi da nam pokaže kako je to Rusija uvek bila na strani Srbije, nekad je bila, odmah kaže, nekad nije bila, a pravda kaže, Austrougarska je nekada pomagala Srbiji ili Nemačka, možemo mi i tu temu otvoriti, ali kako se završio srpsko-bugarski rat i Bugarska koja je stigla do Niša, kad je srpska vojska, jeli, taj katastrofalni rat poražena, pa je zapravo Austrougarska naterala Bugarsku da se povuče na svoje grane. Dakle, ja mogu navoditi, iako nisam istoričar, selektivne periode, zavisi u kom periodu govorim, u kom periodu ne govorim. Ali definitivno, Srbija je evropska zemlja, njoj je mesto u Evropi, izvan tih evropskih integracija, nema druge politike u Evropi. To je suština svega. Sad mu je i Rusija otišla i on u stvari se nalazi za političara, to pokazuje koliko je on u stvari loš političar. On je odličan tehnolog vlasti, jeste dobar, ali potpuno analfabeta političar. A šta je, ja bih ga pitao, a šta ti očekuje? Da će stalno balansirati to ni istok, ni da, pa to će se na kraju loše završiti, jer to već sada izaziva jedno podozrenje u Evropi, pre svega Baltičke države, Poljska, možda čak i Višegradska grupa, sem Mađarske koja više i ne postoji, Češka, Slovačka. Ti si izazvao podozrenje, ili kao mala Rusija, mali Putin, ti zavisiš ti za malo jednog dana za evropske integracije. Jesi li siguran da ćeš baš uvek imati podršku cele Evropske unije, jer neke od ti zemalja se zaista boje Rusije? Oni to svakako ne žele, ali evo upravo je Scholz rekao, kancelar Nemački, da su prazna obećanja, očigledno više ne rade, to je inače i Angela Merkel. Zato je ona i započela berlinski proces, ali ona je otišla, pomalo diskreditovana danas zbog te podrške Putinu. Jedna stvar je sigurna, Biden nije promenio politiku, jer mu se pojavila drugi problemi, to je stanje ekonomije u Rusiji, ali pre svega Kina i njena sve agresivnija uloga u Aziji, u azijskom području, i drugo je rat u Ukrajini. Tako da tek sada ne postoji neka koncentracija na region, i ga ne smatraju strateški naročito važnim, samo da nema rata, da nema konflikta, i to je prilike jedino. To je žalosno, ali je problem i Evropska unija, koja u ovom trenutku nema nameru da se proširuje. Ona, to neki zovu zamor od proširenja, ja bih potrebio ružnije reči, ali neću o njima da govorim. I evo primjera, tek su sad Prištini dali Kosovo viznu liberalizaciju, znate šta, sve evropske zemlje, uključujući i Ukrajinu koja ima 55 miliona stanovnika, sve imaju viznu liberalizaciju, Kosovo je bilo jedino. U smislu je tako pravi pritisak zbog dogovora, očigledno tim putem neće napraviti pritisaka, diskriminišu građane Kosova. Mislim da u ovom trenutku Evropa nema naročito aktivnu politiku u regionu, to se pre svega vidi u Bosni, gde je to pre svega ostavljeno sve Šmitu, visokom predstavniku. U Crnoj Gori je Evropa potpuno podbacila SAD, oni su bili toliko fascinirani mogućnostu da Đukanović izgubi vlast, da su sve tome podredili, što je po meni neka vrsta analfabetije političke, valjda treba gledaš ko dolazi s kojim političkim idejama. Oko Kosova su do skora bili relativno pasivni, tako da mi nismo prioritetni region za Ameriku, ali nažalost ni za Evropu. Evropa je nekako u nekoj pasivnoj spoljnoj politici, da li je taj Brexit, odlazak Engleske, da li ona se menja, je li pomalo ekstremna desnica dolazi pomalo u neke evropske zemlje, kažem, tek se pojavljuje, i to vrlo demokratske zemlje kao Danska, skandinavske zemlje, to je sve sad vrlo malo, ali neobično, nikad nije bilo ranije, ne znam, ali u svakom slučaju mi smo negde, ako mogu tako kažem, u zapičku svetske politike. Plenković ima jedan specifičan problem, nema toliko Hrvata u Bosni i Hercegovini, problem je što većina njih živi danas u Hrvatskoj i oni su deo biračkog tela HDZ-a, on je ipak predsjednik HDZ-a, tako da Plenković ima problem da Nolens Volens mora se bavi time, zato što ima problem sa svojim biračkim telom, čiji jedan deo je ekstremno desni, koji on ne predstavlja i koga se on boji, ali je jak u HDZ-u. Što se tiče Crne Gore, greška je već napravljena, vidjet ćemo kako će to sve ići dalje. Znači, to je puka želja za političkom promenom, je koje ja mogu da je shvatim, ali ne može ona biti jedini kriterij procene onoga što se zbiva. Tiče Kosova, kao da su se svi pomirili sa time da Kosovo ostaje delimično nepriznato u Evropi,
od pet zemalja i donekle izolovano, sad je ušlo u Savet Evrope, ali ono što se dozvolja Rami i Vučiću mene pomalo fascinira. To je da se Amerika podržava Otvoreni Balkan koji je sam po sebi vrlo nejasan, sumnjivi su protagonisti, nemam ni ja poverenja, oni ga zamislite tek koliko neki u Bosni ili Crnoj Gori to veruju. Mislim da Amerika tu ide užasno i pojednostavljeno. Kad se naprave dobri ekonomski odnosi, sve će se rešiti. Pa evo da navedem primer, dobre ekonomske odnose imaju odlične Grčka i Turska, pa nemaju baš neke političke odnose dobre, često na ivici kriza. Ima i drugi primer, ekonomija nije kriterijum za političke odnose. Tako da Amerika tu ima jednu ideju koja je po meni pogreš. Da u onom trenutku kada se ekonomske odnose naprave, evo ja samo navesti primer, Srbija najviše izvozi u Bosnu i Hercegovinu i na Kosovo, pa ne vidi baš da je ima odlične političke odnose. To je jedna američka simplifikacija i verovatno zato to podržava, ali od toga nema ništa, a Berlinski kongres je stao, Berlinski proces. Tako da u ovom trenutku ja sam delimični pesimista. Zapad je u ovom trenutku najvažnije da nema oruženog konflikta. To je užasno malo očekivan region, ali eto, oni to očekuju i to se za sad ispunjava.